Djevojke nas tuku zato jer stari Indijanci imaju dobru riječ za to, ljubav. Na Pecari su bolje djevojčice nego ovdje u Klancu. Zato što s nama igraju uvijek. A mi mislimo... Bome najbolje su ženske u školi. To nije točno što oni govore da djevojčice njima pale šamare, nije. Ali ako baš pretjeruje mnogo, moraju ga udariti. O, ti ne udaraš ga šamari, nego šamar. Pa da, to je još bolje. Oni se u ovoj emisiji mnogo hvale, kažu da su slobodni, da je poljube, to nije nikako istina. Oni prvo negdje nađu druga pa se pobiju. Pa onda ako bude jači, pa onda to skreću pažnju na sebe. A ništa drugo ne rade. To rade, uvijek se biju. Glupi ispadaju. A u vas jesmo... Dječaci nekada kažu, vidi ovo je moja cura, baš je lijepo, ovo će biti moja, neće ničija druga. On tako nekad govore, a nikada se ne ljube. A kaj to ti to vidjela? Mnogi dječaci se udvaraju djevojčicama, neki kažu volim te, neki ovo, neki ono i tako da ispanu nekada glupi. Tako da ispanu nekada glupi, ja nema simpatije. Ponašaju se nekako blesavo. Kad smo pošli u Borak i tamo ja i moja drugarica i još neki drugovi, mi smo šetali onda cestom i tamo smo našli za mladića i djevojku, oni su se bili ljubili, mi smo se sakrili za jednog žbuna i onda smo se počeli, a svi smo se onda počeli smijati, oni su se sakrili i pobjegli su tamo dalje. Moj rođak kad se zaljubi, kad ja dođem kod njega, ja kad ga nešto pitam ovako o školi ili nešto, on samo nešto bunca i govori nešto o nekim curama i govori njihova imena i tako. Onda ga ja opet pitam šta ti je to, on i dalje to govori, ništa ne govori što sam ga ja pitala. Evo ga tamo. Moje kolegice Ivana Slišković i Ivana Pavković su pisali pismo na moje kolegice Tihane na njeno ime, njeznom momku koji se zove Ivan Leko. I ona potem su od Tihana se prvo zaljubila i potem je ona Ana Ivanković je rekla Tihani da je se on zaljubio u nju. Oni ne mogu da jedan ide, da oni skupe samo protiv nas, kod da su oni jači, da oni se nešto naprave. Pa evo tu Ivan Galić i ovaj, kako se... Onda Barać Ante, on je iz Zagreba. Vlado, Šok. Ova tu dva. Ja protestujem. Ženske plaču kad dođu kući, a govore da mi non stop buncamo kad govorimo o ženskim. Lažu to. Ja 100%. Eto plaču. Da ja ne znam. Ili obratno. Ne bijemo se, nego dođete kući, plačete radi momaka, ne da vas istučemo. To je laž da nas majke brane, oni dođu, pozovu i sve i onda nas napadaju. Andrijana isto laže, kad se ja upisivo u mog druga Stanka leksikon, ona se isto upisala i piše sve o njeznom momku. Koji je rekao? Ne znam, ime je napisano Siksovim. Pa piše tamo da je super. Koliko ima igrač vod? Ne znam. Pa Tomislav Galić. Ja ga znam. Je, Tomislav Galić. Je, on je. Ivan laže
kaže da sam se ja zaljubila u nekog Tomislava Galića, to je davno bilo, ja ću reći da je njegova jedna cura Josipa Lović. Josipa Lović! Ona kaže da je to Ivanova Galića cura, to ima jedan mali Stipe Miličević mu ime, to je njegova cura, on meni to sam govori da je to njegova cura. Ženske nisu uvijek u pravu. Ono uvijek govore da mi muškarci prvi se odvaramo ili prvi krećemo u akciju. A ima i slučajeva i one često se prve odvaraju, prvo sve započinju, i ja sam to isto iskusio. Jedna mala došla, to je zapravo ja i moja druga, aj tražit ćemo cure i šalimo se mi. I ona je to čula, jedna me zagrli, kaže Damjanović je moj. I ja šta ću pa une sjesti. Ništa se muškarci uvijek prave da su nešto važni, da su junačni, oni to nisu. One sene najobičnije kukavce. Samo se pre nama prave neke vještine jako, samo da oni pridobiju našu pažnju. Moja kolegica Andreja Bošnjak, to je ova ovdje, ima simpatiju, a zove se Ivo Mačić, je li tako, Andreja? Priznaj, ajde sad. Da je. Eto vidite da ne. I želi da ga pozdravim. Je li tako, Ivana? Zašto? Ajde. I želi bravo! Ivan nije rekao tačno. On govori da Josipa Lović se nije u njega zaljubila, ali je, ali ti to ne vidiš, Ivane. Ja živim u Sarajevu i na zimovanje sam došao kod tetke. Neki moji drugovi iz Sarajeva pričali su mi kako se oni ljubuju djevojčice, ali ima tu i različitih mišljenja. Neki su uspjeli, pa sada se oni vole, međutim drugi primu šamar, a možda svi pobjegu. Kako koji, zavisi od njihove sreće. Da, smo se sad napričali i nasađali. Ja volio da ovo ostane samo, da sve pane u on, samo da ostane dobro prijateljstvo. Možda je neko slagao, možda i nije. Ja znam. Da? Ne znam, možda sam i ja, možda nisam. Nećemo malo. Nije odavde. Pa ne moram vidjeti kaj je u Njemačku. Pa kako će pozdraviti ona u Njemačkoj, ja u Jugoslaviji. Moja spacija živi u Njemačkoj, ali njoj je ime Ozan. Šta je? Ozan ime. Šta ćeš? Pa. Ćao. Ćao, Ozan. Kako smo mi lišćani kad ne bi bilo gange. Hoćemo li jednu trkomice? Trkomice. Ovu smo oni jednu trkomice, sad će oni jednu pravu. Mala moja, kad te neće niko prijavite, uzet ćete viku. Nećemo.